A topli dani su pred nama, kao što ste čuli, u toku je i sezona venčanja, koja se sada uglavnom organizuju na otvorenom. Ali uvek je za mladu najvažnije pitanje kakvu venčanicu obući da bi bila najlepša i što lepša. Što lepša, najlepša, jeste. Za sve koje trenutno imaju tu dilemu, jutarnji program će se uključiti Ena Popov, u stvari ja bar mislim da je ovo Ena Popov, ne mogu ovako da provalim ko je iza ovog vela, jel tako? Ena, kao dobro jutro još jednom. Kao na večanjima, one lažne mlade. Predstavlja? Da. baronska dobro haljina. Dobro jutro. Evo, reći ću vam da. Evo, ja sam, hvala, da. Moj asistent, možemo i kosu malo da mi popravimo. Dobro, dobro. Moj sagovornik danas je Mladen Milivojević Baron, sa kojim ćemo popričati o venčanicama, o odabiru savršene venčanice, jer mi sve kao devojčice smo zamišljale tu neku idealnu haljinu i to je neko, odnosno svako je od nas bio neki san. Ja svoj san taj zvanično nisam ispunila, ali sam odlučila da ispunim svoj san danas i da konačno obučem tu venčanicu. Dobro jutro želimo Mladenu. Mladene, dobro jutro. Dobro jutro tebi i tvojim gledalcima. Našim gledalcima, da. Znaš koliko ljudi je, pošto sam najavila na društvenim mrežama da ćeš nam biti gost, jedva čekaju da čuju tvoje stručno mišljenje za venčanice, jer ti si neko ko je u ovom poslu sad već 5 godina. Kako vreme leti. Ja sam htela kažem 23, ali da, boga mi. Pa, sad tek krećemo neke nove projekte, nešto novo, tako da mi tek sad krećemo zapravo. Ovo je bilo do sad samo zagrevanje. Dobro zagrevanje, jeste. Mlada dođe ovde i želi venčanicu. Da li ti sugerišeš njoj šta bi ona trebalo da obuče ili potpuno prihvataš njenu ideju? Pa, da ti kažem iskreno, jedno i drugo, sve zavisi kako je osoba u pitanju, kako je osoba u pitanju. Prosto kad vidimo, ako dozvoljava negde da ja odredim neki stil i nešto što bi dobro stalo, ja se potrudim i stvarno uradim kako treba, a ukoliko vidim da nema neke komunikacije, da želi što je zacrtala, ja to isto ispunim i bude kako bude. To uglavnom mi ne objavljujemo nigde. Ove godine, šta je moderno? Prethodnih godina imali smo priliku, bude popularan kroj sirene, svi nose sirenu. Da. Onda imamo balsku haljinu, svi te godine. Balsku, jeste. Šta je ove godine? Da, to je problem, to je zapravo problem i sa tim haljinama koje mi imamo pripremi kad pravimo kolekciju. Jer Instagram i sve ovo, mislim, ova ekspanzija uopšte dizajnera i nekih svetskih trendova je neverovatna, tako da ne stigneš da napraviš nešto što ljudi žele. Ali imamo nekih par modela osnovnih. Ove godine na svu sreću nema pravila. Znači idu sve, sad je krenula sezona, naravno zbog celokupne situacije, dosta ima venčanja. Znači idu od najjednostavnijih običnih haljina, nekog minimalizma, devojke koje prave neka mala venčanja, do onih velikih raskošnih princes haljina, sirena se. Znači kompletno sve što je u ponudi sad je na tržištu čak i prolazi. Da, čak sam primetila ove godine da se devojke opredeljuju za jednostavne haljine, koje su, na primjer, od satena sa bretelicama, potpuno jednostavnih krojeva, to pre nije bio slučaj. Da, pa da, ja takve haljine nemam, tako da kod mene tako ne mogu dobiti. Ne može na, tako. Da, ne može tako, mora biti malo drugačije. Mora biti glamurozno. Da. Da. Ne, prošle godine stvarno su bili ti materijali jednostavni, neki minimalizam, težili su svi ka tome, vjerojatno zbog i pandemije i situacije kakva je bila. Sad ne, sad kompletno, znači ponovo se vratila i čipka, i neki luksuzni materijali, dosta kristala, dosta perlica, tako da... Dobro, šta da kažem za žene, evo, koje sada nas gledaju, postoje, naravno, svako ima svoje određeni tip tela. Da. I žena, na primjer, koja ima izražen struk, koju bi kroj trebala da nosi? Pa vidi, to, sve to individualno i trebalo bi svaka da proba haljinu. Dobro. Nije samo do kraja, to je i do materijala, da li materijal sija, da li je strukirano, da li nije strukirano, da li je opušteno, nije. Nebitno, uglavnom, svi oni koji imaju takav strukić koji treba da se naglasi, treba ga naglasiti, baciti akcenat, koji ima dobre, lepe obline i manji struk, što da ne naglasi to. Da. Obično devojke kao ja imaju malo veću guzu, da kažem, pa uzimaju neke akrojeve da se to ne vidi, ne. Prosto, ako ima dobru građu, treba da uđe u neku dobru sirenu, da je dobro stoji i da ta linija tela, forma tela bude bukvalno ono kao da je 90-90. Šta ćemo sa onim devojkama koje nemaju tu sreću da imaju tanak struk, nego, na primjer, imaju širi struk, tanje noge, koji za njih kroj dobro? Pa ne, u principu to su neki malo kao ravni krojevi sa nekim blagim ušicima, da vizualno taj struk izgleda kao da je naglašen da je tu. Tako dobro. Da samo neki, znači ništa previše zatrenuto, neko seti nikako. Apsolutno, znači nego samo neki malo ležerniji širi krojevi sa nekim ušicima da se taj struk naglasi, koji ne postoji naravno.
U Kini, inače, se preferira crvena boja za venčanicu, jer kažu da crvena boja donosi sreću. Da li si ti imao slučajeve da radiš venčanice pa u nekim Kineza, bojama? Ne, ništa ne čudi, pa sad mi to. Šta smo I u Indiji je to za, da. Da znaš za sreću boja. Kad nam je stiglo ovo što nam je stiglo od njih, možda nam stignu i crvene haljine, tako da... A da li si ti radio nekada u boji haljine? Jeste, jeste. Za venčanje, jest, mislim, na venčanicu. Jeste, jeste, bila jednom jedna crvena, jeste. Svetloplava? Da, mlada je bila, mislim da je mlada bila iz Budimpešta, ovde se udavala. Bila je crvena, bile su svetloplave, puder, svetlozelene, u lantenijanse, ništa tako nešto sad ekstremno. I jedna je bila crna. Crna. Da, ono što crni sako s nekim crnim mašnom, tako je bela suknja, ali je bilo crno. O, dobro, da. Elegantno je. Mada, prve venčanice, to što sam ja čitao pre, kad sam počeo se baviti ovim poslom, koje su dolazile zapravo iz Austrije, zapravo u Vojvodinu, na naše podneblje, su bile crne. Crne. Jer je to kao bila elegancija, jeste, da. Baš su prve venčanice bile crne boje. Da, a to je obično sada kod nas se misli da je boja koja je, jel, nažalost... A šta je bela kao nevina? Nevine su mlade, pa ide bela. Ili kako, tako bi trebalo. Onda je tako. Da, dobro. Kada je reč o izboru materijala, da li i se i tu vodi računa ko je kakav tip i vizuelno ili kao ličnost, pa bi mogao, na primjer, da iznese saten ili čipku, da. Ili ne bi pa mogao, svako, da li se vodi računa o tome? Svako punije osobe, ne mudi imaju neke velike šare, neki print koji će da ih širi, ne mudi imaju saten koji će da bude preterano svetlucav, jer to sve vizualno negde širi. Tako treba voditi računa i o materijalima, naravno, kad je u pitanju izboru venčanice. Još mi kaži samo za kraj, evo, krenule su opet proslave, život se polako vraća. Da li su mlade počele više da dolaze? Daj Bože da je tako nego što je bilo u prethodnom periodu. Jeste, kako ne, pa prošle godine kompletno bilo je sve otkazano, da. Nikakva dešavanja. Evo, ove godine ljudi neki po treći put koji pomeraju svoje venčanje. Ja se nadam da će ova situacija biti, što govore za jesen nešto, spominu da neće biti ništa, da će moći konačno da se žene udaju. Tako je. I da nas isto puste na miru. Ženite se, momci, udajte se, devojke, a ja sad idem, a pošto, evo, ovo sam samo što sam stigla da stavim na sebe. A lepo, lepo. A sad ću sve ove venčanice da isprobam, to nećete gledati. Da. Studio. Možu mi da organizujemo još jedan link za 10 minuta, ako hoćeš. Da, kad već budem udata. Da, da, da. Hvala ti, hvala ti. Odlične su venčanice. Pozdravljam vas, kolege moje. Da, ćao, ćao. Ovaj, doći ću vam jednom u studiju u venčanicu. Odlično, eto, dogovoreno.